Kod agresivnih odbrana sigurno i prvo ono što žele sve odbrane da vas teraju u veliki broj grešaka. To sigurno postižu kod timova koji to nisu dobro utrenirani. I vi ako vodite računa na svakom treningu gde igrate veliki deo agresivno i vodite neku statistiku grešaka, znaćete da ste napravili napredak kada na svakom treningu sledećem i sledećem pravite manje i manje grešaka. Košarka ne može da se igra bez grešaka, ali neke stvari koje treba da se spreče, to je napredak individualne tehnike igrača da bi u kolektivnoj taktici to došlo do izražaja. Ja ću da se vratim, da ubrzamo malo, pošto imamo skučeno vreme. Vratit ću se na neki period kad sam ja igrao košarku, ja sam bio neki košarkaš sa jedno 50 kila manje nego sada. Kako i na koji način smo rešavali u moje vreme, to se i danas rešava isto, presing po celom terenu protivnika. Uvek smo imali jednog zaduženog, taj se zvao Pera, Mika, nije važno, bežite svi u kontranapad, izbaci Peri loptu i Pera će da reši njegovom tehnikom, pogotovo ako je to bio Tanjević, kao playmaker, evo tu je. Ako je to bio Moka Slavnić ili imate vi jako dobro playmakera ovde Ivanovića malog, koji to već uspešno radi, da ne nabrajam o ostalim playmakerima. To je jedan od principa koji po meni je dobar. Ali ovi koji su igrali u vreme kad sam ja trenirao Crvenu zvezdu, to je ona generacija 93. 94. Ja ne znam da li je Šćepa igrao tada, nisi. Mi smo imali, u stvari, mi nismo imali zvanično playmakera. Ja sam imao tri igrača koja sam koristio kao playmakere. Znali smo da je neki igrač najagresivniji u toj ekipi, da će uhvatiti, na primjer, Vidačić, ajte ja da se setim malo, da će ga uhvatiti, Vidačić je bežao, lopte uzimao Saša Obradović. Nije Saša Obradović, isto imao jako protivnika, dobio je Trifunović. A ono što je bilo najprogresivnije, to je bila igra u to vreme Dejana Tomaševića, koji je malo posle promenio to, koji je skakao u tom skoku sa pravilnim pivotom, se okretao, imao je pregled celog terena i obično mnogo sporije od njega je probijao i pravili smo prednost igrača više. Presing se igra da bi se pravile greške. Presing se savlađuje da vas protivnik ne bi mučio. Znači, svaka odbrana koja se postavi, ona se postavlja da vas muči, da gubite lopte. A mi da bi rešili to, rešavamo, be kažnjavamo. Šta hoću da kažem? Zadnja stvar je da sa loptom pređemo i da budemo presrećni da je nismo izgubili. Prva i osnovna stvar koja treba da vam bude uvek na umu, da kaznimo protivnik. Da protiv presinga stvorimo višak igrača, da protiv zonski presinga stvorimo višak igrača opet na nekom delu terenu i da to kažnjavamo. Evo, ja ću početi otprilike sa dve, tri stvari koje ste vi videli, ništa nije novo. Ajmo, crveni, da uđete u ovu zonu od 3 sekunde, i u momentu kada je dribler prešao centar, da izlazite na jednu i na drugu stranu, znači neka promena pravca. Radit ćemo najobičniju stvar. Šestica, ti si playmaker, je li tako? Čekaj, ko je ovde kod deli playmaker? Možda budeš ti, je li tako? Ma znaš to? Evo ruke. Šutut ćemo loptu, priđite maksimalno blizu svakom svom igraču, jedan će da izbaci loptu od belih, ti ćeš da se demarkiraš, ostala trojica u punom sprintu, da ne pravimo linije sada, to ćemo praviti u organizovanom kontranapadu, kojim linijama treba ko da se kreće.
posle šuta zatvorite, uhvatite loptu i trudimo se da izbacimo na dobar način, a ti da se dobro demarkiraš, da je dobro primiš. Ovo najobičnije, jedan na jedan. Ajde, beste trojica, stani malo. Morate da uđete u zonu od 3 sekunde i da čekate moment da ne odlazim tamo sada. Dotrčao sam, nije lopte bilo, ušao sam ovde, vidim dribler ide, naglo da istrčavam da bi primio loptu. Ajmo još jedan. Stani malo. Šta igraš u odbrani? Igramo pressing po celom terenu. Vadimo oči ovde. Jel u redu? Ajmo. Ima jedna stvar, ovo je ono najobičnije što mi zovemo šabačka kontra, ne znam kako vi ovde zovete, gde ostavljam odgovornost na igraču koji treba da primi prvu loptu. Ima sad pravila, ne želimo da primimo loptu ovde u čošku, jer imamo out liniju i baseline kao protivnika. Ne želimo da dođemo u ovu situaciju, da primimo loptu, da opet imamo centar i out liniju. I ono što je najbitnije, kod primanja lopte, igrač koji prima, ovde naš glavni playmaker, pre primanja mora da napadne svoju odbranu da bi stvorio primućstvo kod primanja. Znači, da ne dolazi ove pozicije levo ili desno i kod primanja lopte da ima odmah ovaj pregled. Ajmo još jedan put ovde. Držite malo zbiljnije, probajte malo jače odbranu da igrate. Ajde. Zatvori, skini je. Stani malo. Tri. Ko je ušao u 3 sekunde samo? Broj 7. Ajmo još jedan put. Stani malo. Ovo sad možda se nastavlja, pošto ima puno tehničkih grešaka. Izlaženje igrača iz tih 3 sekunde mora bude jako brzo, agresivno i tako dalje. Dođite vam. Ovo je nešto što se zove šabačka kontra, da ne pričamo o kontri. Kad se skine lopta, ovde je lopta, igrač mi pobegao, bacio mu, o tom ne pričamo. Pričamo malo o organizaciji, kako bi to trebalo da izgleda. Pravilo je uvek isto. Kod primanja lopte, kako je primam, kako imam kontrolu odmah sa celim terenom, gde su najveće greške? Kod primanja lopti, kad se lopta spušta u dribling, kad se ne vidi pola terena, kad postoji velika mogućnost za trap, za udvajanje. Tako da, to sve dolazi u tu individualnu tehniku gde se radi 1 na 1, pa 2 na 2, da bi došlo. Radimo sisteme organizovanog kontranapada na koji ćemo se brzo vratiti. Drugi način je već nešto malo organizovaniji. Između dva igrača, jedan stoji na vrhu kapice, drugi stoji na ovoj crnoj liniji i jedan koji izbacuje. I dva igrača sa strane. Opet isto važi pravilo do 3 sekunde. Daj mi loptu ovde. Dođite meni ovde da izbacite. Dođite da izbacite ovde.
Ima dva načina koja se upotrebljavaju. Ovo je već, izbacujemo loptu, crvene igraju presing. Postavljamo dva igrača, playmakera, koji dolazi ovde, više malo, drugi bek na penalu, bek, vas dvojica bežite, obično centri su ovo koji beže, ovo je sad malo organizovanije, a doći ćemo do najorganizovanijeg onako kako mislim da jedna ekipa treba da igra. Odavde se pravi blokada, dolazim, primam loptu, okrećem se da vidim šta se dešava. Ova igrač odavde istrčaš iza leđa ovoga nepravljena. Puno sprintu ideš, polazimo ovde, u problemima smo, pick and roll možda se odigra, odigrali smo akciju, ako probijemo višak igrača dajemo koš. Jel u redu? Ajmo. Stani malo. Bez puštanja toga. Nisimo kontrolu šta se dešava tamo. Znači, čim si je dobio kontrola. Jer ovo je baš greška koja se pravi. Drži me crveni. Primio sam loptu, baci loptu. I srče ovdje ispred mene. Ti si brzi. Uzmi mi loptu ovdje. Evo, još jedan, baci. Idem ovdje iz bloka. Ulazim i odmah idem. Uzmi mi. Eto, to je. Znači, da se vidi gde idem i kako radim. Ajmo još jedan. Dobro. Ovo smo uspeli da ne izgubimo loptu na isti način. Radi se i paralelno. Ja više volim ovo u istoj liniji. Dođite ovamo, ajmo crveni ovde, stanite. Stanite paralelno. Dva paralelno je da ne izbacuje loptu. Odbrana. Dva druga, bela, tamo. Ovako paralelno. Ovo stavite, ovako. Ovde. U napadu. Sve jedno. Crveni nek budu u napadu. Idi tamo stani. Znači, imali smo prvu poziciju u jednoj liniji, imali smo, ovo se često izvodi, to ste videli, sa blokadom ovde, ali opet to mora tehnika, kreni malo kao tamo. Pa sad se vrati nagon. Nakon da primiš loptu, ti. Ovo, vidi. Drži me. Pođi ovde, ako ostane, istrči, primi loptu. Napremi blok. Napredem dobar blok, prolazim, primam, opet isto pogled, vi ste ušli dole, igrač koji ispada i strčava s one strane. Ajmo. Pravi prednost, probi ga! Ovo je nešto što je već ispalo iz košarke, retko koji to rade. Svi skoro dobri playmakeri znali su da iskoriste primustvo, kao što je ovde bilo, da pobede svog igrača, da uskoče ovde, da poentiraju. Ako budu preuzimani, mogli su da deli lopte. Ovo su otprilike dva načina, što ja kažem, šabačka. Sad ćemo da radimo o stvarno organizovanom kontranapadu koji prelazi u klasične napade i koji se jako brzo završavaju. Moram da ti izguram vreme. Dođite! Beli, najbrži igrač, ko je od vas? Najbrži. Dva najsporija na centar. Jednu stvar nisam rekao, da kod svake promene odbrana morate da imate prvu poziciju.
makar izgubili loptu. Da ne lutate, trčite, bacite loptu u aute, pravite pogrešne pasove. Ono što je osnovno, da i tim koji je utreniran, zna da vam je ovo postavka koju ćete dobiti, vidjet ćete koje sve mogućnosti, ako se svi igrači postave na svoje mesto. Ovo je naša prva pozicija. Idi gore, 10. Ovde. Stani tu na penal. Ovo je naša prva pozicija. Znači, svi smo postavljeni, dat je koš, igrači brzo trče na svoje pozicije. Ja koji izbacujem loptu, šmekerski ne žurim. E sad počinje ono što treba da bude jako brzo. Idemo prvu mogućnost. Ova akcija ima jedno pet mogućnosti. Verujem da će vam se možda dopasti, ako vam se dopadne da koristite. To su mogućnosti koje ćete videti ovo što ćemo uraditi. Pravi se blokada, idi malo više gore, ti beli. Ti malo idi gore, idi gore, idi gore, idi gore. Navodiš svog igrača ovoga. A ovo je najvažnije, da ovo je brzi, najbrži igrač. Dolazim da primim loptu. Okrećem se ka košu, ostani dosti tu. Najbrži igrač. Dođi vam. Ovo je prva mogućnost. Najbrži igrač traži ovde loptu, traži, koristi ovaj blok, ulazi u sredinu. Prva mogućnost. Pravimo 3-2 i idemo ka košu. Druga mogućnost. Idemo, se zapamtili ovo. Znači, ti ovde sa navođenjem, tu mora dobro blokada gore da bude. Vi bežite dole. Ne još. Kad se izbaci loptu. Ajmo da uradimo prvu mogućnost, pa ćemo ići na drugu. Odi ovde, stani lepo, evo ti. Ajmo. Idi, idi dalje. Evo ga. Nije loše. Nije loše. Ovo je prva mogućnost stvaranja 3-2. Ne može uvek da prođe. Idemo u drugu mogućnost. Druga mogućnost, svima je vama poznata, to je igra ne samo između malog i velikog, nego između dva mala igrača. Isto ćeš ovo da uradiš. Isto ovo da primiš loptu. Ti ćeš da istrčiš, da ne primiš. I trčiš, ne, ovde sredina. Tu, ovo ti je linija, to ti je linija petelja. Sad možda ti doda loptu. Vas dvojica, idete dole, ti trčiš pravo dole, pravo. Pravo, još. I tu se okrećeš. Vas dvojica, ako možda ga dobiješ 1-1, ideš na tu stranu, da bi bili sigurni između dva beka. Pick and roll, guraš loptu, napadaš ovde, ti biraš stranu, da izlaziš. Na stak, jer razumeš? Ti si bio ovde, tako? Ti im ovde malo praviš blok. Dođi, beli, ovamo. Imaš prednost, ideš, izlazi ovde. Bacimo. Evo, ovo je već možda 3 sekunde od kad ste izbacili loptu. Vi ste u akciji, ja se nudim, tražim loptu. Prazni prostor, mogu blokadu ovde, izlazak i tako dalje. Ovo je druga solucija, u redu. Ajde tamo. Idemo opet prvu soluciju. Ajmo. Stani malo. A što ne bi izabrao ovu stranu malo? Što ovo ti malo nesimpatična strana, a? Ajde. Tako. Koristi. Ajmo. Ide dalje, izlazi! Dobro. Koliko je trajalo vremena ovo? Pa ja mislim nije više od 3-4 sekunde.
I to je osnova neke igre, ubrzanje koje pravimo odavde, dole i odmah smo u nekoj igri. Koja je greška po meni? Što današnji playmakeri drže loptu najmanje 15 sekundi. Ovde ste ga oslobodili toga. Ovo ne mora da bude playmaker koji primi loptu. Sve su brza dodavanja. Imate odmah izlazak, igru na centre. Ne znam koliko varijanti. Ja sam imao varijantu koju sam voleo da odavde, izađe odavde. Izađe. Prođi ovde. Baci mu loptu. Idi tamo, beli drugi. Stani kod centra. Jer mi smo tu, tamo u napadu. Ja sam ovde se nudio da primim loptu i ja sam posle toga išao da pravim jak blok. Uđi ovde, pardon. Jak blok i ja sam se nudio ovde. Bac. I ovo je bila fantastična mogućnost za odigravanje. Znači, sve ovo dobijate u 5-6 sekundi. Evo, ako neko hoće da meri, da ponovimo ovo, koliko će to da traje. To je osnova da nas odbrana ne muči, da bude brzo realizovano i da damo ono što je najvažnije, brz koš. Ajmo još jedan put. Idemo prvu situaciju. Prvu. Ljulje! Ajmo, crveni odande prvu. Stani malo. Ja znam da se niste istezali, pa onaj gimnastik i sve to. Mora brzo pozicija da se zauzme. Je li tako? A šeta ne može. Stani malo. Crveni nisu bili na času. Nisu pazili kako treba. Nije važno. Ovo se ne nauči mnogo brzo. Popi se malo više ovde, stani. Idi malo tamo. Malo gore još. Ovo je... Prva stvar je da igrač koji navodi na blokadu uradi to jako dobro. Evo, ja sam sad na putu. Sad i postoji mogućnost preuzimanja. Preuzimaj ovde. Otvori se da je primiš. Evo, gol sada. Sad imamo nastavak drugčiji, ali to je sve isto. Ajmo da uradimo još jedan. Ajmo, beli. Ajmo sa onom drugom. Druga mogućnost. Tako. Ideš, ajmo. Ajde, vidim. Dobro. I to je dobro. Treba je možda da se baci lopta ovde, pošto radimo to. Number one, 11. Ne, ti si 10. Radimo ovo da baciš lopta ovo što ti zadnije loše. Ajmo još jedan po crveni. Ajmo, pozicija. Idemo drugu soluciju. Propusti ga da prođe. Ajmo, tako. Ide, super. Super. Ovdje imamo jednog igrača koji je, kako kažete vi, ljevština. Taj koji je došao dole ispod koša, on se došetao. On mora mnogo brzo da dođe. Ne znam koji je broj bio. 14 možda. Došao je do ovde, mesto da se okrenuo i da je vrebao gde može da ide u staks jedne ili s druge strane da primi loptu. Je li ovo okej? Mislim da je kao mogućnost po meni dosta racionalna. Izbegavate playmakere koje drve loptu, realizujete brzo mogućnost da možete da dođete u dobre situacije. Ima još jedan organizovan, ima ih puno, ali koji ja volim, to je polazak u kontranapad po stranama. Isto je lako i daje u prvi 5-6 sekundi strašno mnogo mogućnosti. Ovde ste vidjeli mogućnost viška igrača.
Vidjeli ste mogućnost izlaska igrača sa strane, vidjeli ste mogućnost igranja na centre, centar blokade i tako dalje. To je sad način kako ćete vi izaberete i koji su ovo napadi. Drugi način koji sam, eto, i završio karijeru sa tim napadom kao trener, to su ti napadi po bočnim linijama. Bočna linija, kažu, uvek je problem, imate protivnika, ali imate još jednog protivnika koji vam je na strani, to je ta bočna linija. Međutim, uvek ono prvo pravi